krupicama. Zelena, zelena... Nije, to je naša, to znam. Ono je naša, ali nije. Da, jeste treći. Pomešaj. Tako ste na spisku gore, da. Ne znam. Mateja. To, to, to. Da, Mateja. U nema veze, ne budemo četvrti, ne, ili sve ću pobacati za ovo što su napravili. Oni su predali, vidjet ćete, ne budem li po redu ušao četvrti, sve ću vam pobacati. Kurio se Hrsto, vidjet ćete svi. Stani ovdje, vidjet ćete šta ću vam dobiti. Vidjet ćete, vidjet ćete, pa sad ćete da vidite, vi zašto ste nerealni. Sad ćete vidjeti za ovo. Sad ću vam pobacati ovdje sve. Kurio vas u čemu. Četvrti je stik. Četvrti je vredno. Vodite mu zakon. Sad bi vam pregodio sve, jebem li vam dete ili vam jebem opusko ja. Ja ne znam što da ne vodite u zatvor, nakon, kako je ovo ponašanje, šta je ovo? Ne znam šta je, bacu. Ti ćeš meni da se siliš, da me guraš sa leđa, da ja padnem.